farde i započinjem novi vlog. Inače, u Beogradu sam, tako da će ovo biti par dana u Beogradu. Inače, želja mi kaže da sam bolila previše stvari. Ljudi, moja je veoma malo. Zapravo, ali želja ne kaže da to previše, tako da... Šta vi mislite? Zanima me vaš sud. Jer ja mislim da je baš premalo stvari. Ali gospođica misli da je to previše. Inače, sad je Marta izašla sam u buljice. Ne znam iz kog razloga, ali... Kad bi nam je ovo vreme vazduh bilo normalno. I lice bi bilo. Jebi ga. Znači, molim vas, znači, ovo je sve, samo ne mnogo, je baš malo. Ti pogledajte, torba, knjigi, to je to. Ja ne mogu manje do ovoga. Ne, mora da ponese još jednu torbu, patike je obavezno, znači, ne, bože, da dođe samo u jednim čizama, u jednim patikama, to mora da ponese. Mislim da se vjeram negdje u inostranstvu. Tako da ja smatram da je i ovo... Nije, ovo je stvarno dosta. Ovo je baš malo, znači, ja to vodim po dva kofira kad bi mogla. Da ne nosim tri stvari, ali ne znam. Tako da, guys, pogledajte šta smo dobile za 8. mart. Znači, pravilno, žena dobila sa kikirikim, znači, menjala smo se. Inače, sreća nosi mart. Nebitno, ja još jedan motisak kao da nekom čestam kao 8. mart, jer kao još nisam žena. Biću žena kada se udam, ako si kada udam. Ako se udam, biću za ovog devojka, što da ne. Biti devojka je najlepše, tako da, vidite kako je ovo cute. Wow, mada ja sam na dijeti, ne znala sam da prekrošim, ali kao, vidjet ću sad. Jer ako krenem ne sad kiša, neću moći da susim, a neđu dana sam ulagala trud da ne pojedem nijednu jebenu čokoladicu. I zdravo narode, ja imam se danas od vloga. Juče vam ukupno ništa, ali baš ništa snimala nisam. Sad ću snimiti jedan make-up tutorial, u pitanju je Medi make-up tutorial. S obzirom da ja puno volim make-up lookove iz Umfore, tako da... Sad ću snimiti jedan baš takav video. I onda mi u tom počinje drugo predavanje, i još jedno predavanje. I onda idemo ja i želja na... do galerije. Znači, hoću neke dače kupit u New Yorker, tako da vidjet ću. Idemo do galerije, pa vidjet ćemo kasnije šta će se dešavati. Želim da se vraćam u petak, ja ne mogu u petak, bukvalno imam predavanja. Isto skoro ceo dan. Pa vidjet ću nešto. Inače, šta stala vam kažem, joj bože, sam je mozak, ali bukvalno sam je mozak. Da, žena dolazi u nedelju kod mog brata na rođendan. Tačnije, neko od Davida nego dolazi kod Boža, bi se igrala sa Božom, tako da... Uff, zidan sam ostala do 2 sata, znači učinjala sam i kako sa Božom šta i kako sa zemljom je Bože ako zajeban igrač. Znači, kad je visoko malo dete, je toliko zajebano, znači, haos. A nebitno, sve sam ljudi moji, to je to, da se im vidio pa mi se javljam. Kasnije, znači, šiške ću posle srediti, svenirati, s obzirom da sad moram svako zidu da ih ovako razvijem, da bih mogla da se našim kamenom čezak što su mi u buljice ili mi da nerve, ali šta da se radi. See you guys later. I naravno, javljam se za ovog vloga, znači spremila se kao što ste da vidjeti. Video sam snimila, imala sam sva predavanja, tako da mrazim fakultet. Ali jebika. Tako da sad čekam Žex, pa da idemo do galerije, onda se će šmingati, samo će osjeti ranac, ja sam spremna, tako da poniću torbu i jednostavno tražim noćne za sunce. Znači to mi je onako želja najveća, ali... da se radi, nastav ću se da ih nađem. Ja ne znam dok ćemo ostati, kako će ići dalje planovi, vidjet ćemo. Ali sve u svemu, ako se našto zanimljamo dešale, javit ću vam. Sutra idem na kupim knjigu, pa i sutra, onako je su malo burni dan, imam predavanja, ne da mi se zaista ne ide, ali moram. Šta da se radi i bukla sam bukla majicu koju sam vezala kao crop top. Iskonala za podmicu, majka će mu biti zbog podmice. Nasa se neće smrzuti, kažu da je hladno, ali šta da se radi, nebitno. To je bilo to, ljudi, see you later. I narode, ja imam se za vlog, inače bili smo u galeriji, u Šeksi, ja smo kupile naočare za sunce, sada čekamo bus. Tačnije, idemo sada drugi putem, s obzirom da sam je gladna, pa moramo do Knez Mihajlove, znači, nasa će bus uskoro s obzirom da je baš hladno. A šta se radi? Dakle, imaš neki komentar? Nemam. Da, nema komentar. Tako da, ljudi moji, see you later. Pravo narode, javljam se za nastavak ovog vloga. Bilo mi je lakše da ovako osim telefon s obzirom da me ruka ubi od nošenja istog. Šiški su u haosu. Znači, ovom Beogradu, kada se svenirate, vetar vam pojebe sve, tako da ne vredi ni fenirati se, ni peglati se, znači, haos. Željene na predavanjima, ja sam jel dogradila, imam posle jedno predavanje. Žela sam da idem na jedno predavanje, ali me je mrazilo, tako da sam na kraju otišla na kafir, naravno. Što je bolje predavanje, kafa, naravno.
A pogotovo ako vas te stvari ne zanimaju, s obzirom da je ovo izvorni predmet. Ali nebitno, juče smo žene bile do galerije i kupila smo naočare za sunce. Sad ću vam pokazati, mislim, meni su ovde u torbi, a bukvalno ove torbi, čega sve nema. Znači, da snimam, vacim my bag, znači ono, onda mogu snimati šta je, vacim my bag. Tako da ovo će biti jedan vacim my bag. Novčanik. Naočare za sunce, inače sunce nema nigde, ali jel te. Naravno, možda da kupim naočare za sunce onda kad mi trebaju, ja kupujem. Sve zime, ne znam, se jako dopadaju. Ja želim da uzmem ovakve crane, žena mi rekla da uzmem prave kao bežer, kao bolje idu, pogotovo sam kao plavuša, mada planiram negde tamo krajem maja, početkom juna da radim pramenove, pre početka ispitnog roka. Rekla sam frizerki u julu, ali ja ću izvestim za to ranije, s obzirom da ono, baš imam želju da se ofarbam i da se vratim u plavu, s obzirom da trenutno sada je u toku oporavak kose. Ovaj preliv koji sam radila u decembru kao još traje i prazdovna sam, tako da čekam da se ofarbam, da zdravim pramenove, skriptam. Druga knjiga, ovo sam sad kupila da znate, kapica, inače bukvalno kad nosim kapu totalno me ljudi gledaju nešto čudno, ne pojma da vas pitam da li se drogiram. Zašto ako nosite kapu sa marihuanom znači da se drogirate? Bukvalno kako su to glupe predrasude, ja zaista volim marihuanu u smislu kao modni detalj, jer kao me je to jako full, ali očigledno naš narod ne misli tako. Papirne maramice. Vlažne maramice, s obzirom sam ih juče zaboravila. I gumica. Carmen sjaj. I šećer. Ali nebitno, to je bilo what's in my bag i usput sam pokazala naočare, tako da vam sad pozovem mamu, babu, drugu babu, s obzirom koja je tako, koja ima baki i deke, zna kakav je proces, pogotovo što su moje babe onako baš haotične i moram da ih zovem bukvalno malo malo, pogotovo tatinu mamu, s obzirom da sad imamo i broj telefona i zovem svaki 5 minuta, ali nebitno. Tako da, ljudi moji, to je bilo otprilike sve, posle ide na predavanje, mislim online je, pa ću vjerojatno ići sa drugaricom do grada, pošto se nešto dogovaramo za neko putovanje. Za ovu sam vidjet ćemo da li će se održati realizacija istog, tako da, to je to, odo da se malo odmram i da zovem babe, jer kao, babe su najbolje žene na svijetu, iskreno, ali nebitno. See you later, guys! Narode, javljam vam se, inače, jednog radi poslije nekog drugarice, promjena plana, žena se šminka, on ide na dejt, i tako, jednog kod drugarice, i tako da. Odo ključno je bolje kupim kafu ili sladoled. Sladoled, jel to? Tako to, moja bakić bratić će da kupi sladoled, a večera sam crkne gladan. Klasika, dobro, ja svaki ću u gricom. Blago meni, zaista. Tako da, ovdje da obučem jaknu, da se obujem, da nabijem stvari u torbu i arrivederci, see you guys later. Narode, zdravo, inače, da, to je monaga. Znači, ubiću stralin kod drugarice, taj plan je propao i zela se 1001 drugo u Beogradu da idem i nikog nisam mogla naći i sad sam našla jednu istu drugaricu, poznanicu, super devku, tako da idemo kasnije na kafu. Sad ćemo dogovarati vreme, bit će nego oko 9, tako da idemo na Vračar. Nastavit ću se snađi s obzirom da ja pojma nemam, ali šta da se radi. Nebitno, to uglavnom, toljim vas puno, pa vam se javljam kasnije. Ljudi, stigla sam, inače ja sada čekam drugaricu, pa vam se javljam, vjerojatno kasnije kad se vratim doma ili povratku. Razmišljam se da kupim nešto da jedem, ali nešto zaista vidjeti nisam, najsigurno. Tako da, ja vas malo kasnije s obzirom da mi se ruka smrzla, ali doslovno. I zdravo narode i dobrodošli u nastavak ovoga vloga. Inače danas sam imala kafu sa jednom koleginicom sa smera, da ne kažem katedre. Onda sam srela sa ženom, bila sam da jedem sladat. I posle idem u nekog shopping centra. Da li ćemo pojma nemam, da li ćemo na Adu. Tačno na Adu, da li ćemo u Ada Mall ili Ušće. Da ću sa ženom sidla mi se jedna mnogo haljina.
ali nebitno, žena je ušla. Sjedam se zaista jednom haljina veoma, ali M i velika mi je. Meni je M veličina velika, wow ljudi moji, znači ne znam što kažem. Što se ne marite, pojavila mi se fleka ovdje na vratu, nazad zbog kaža. Ali jo, nebitno, to je to, idemo Željena, ja i Mina. E, proput nisam rekla ja i Željena. Znači hit. Tako da, sad mi počnem predavanje. Ako preživim, javljam se kasnije. A nadam se da ću preživjeti. See you guys! I ljudi moji, spremni smo. Look je spreman. Znam, mnogo čudno izgleda li što da se radi. Eyeliner mi je prazan. Tako sam ovo izlačila senkom. Ali meni se sviđa kako izgleda. Mislim kao, vidite. Nije toliko loše, tako da... Idemo sada ušipam se, javljam kasnije. See you guys! I ljudi moji, najgora stvar jeste čekati lift. Zaista, nas ću uskoro doći. Još što nam počeo. Pa ti je tako okej? Okay. Viš što kako ti je? Viš što kako ti je? Ovo ti je pravo, kao pravogavnik, ovo ti je... Nije, jedno drugo sam tako, ne bi ti se dobro.